Thank you.
Все то время ночи, до двадцатого полчи, а ты себя хорячу, да я хорячу. Ранки сверну в ранки, ты надо сердце не пати. Я тоже проводим ночи, и чекам танцы жгочи. Ранки сверну в ранки, ты надо сердце не пати. Я тоже проводим ночи, и чекам танцы жгочи. И чекам танцы жгочи. Ovla meka, deva se la meka, ovla
Ponosi se što si mlada, digni glavu da te kutavaju. Sigurno da bude ponos te kao mlada. Dževeno, ustani ti malo sad jednako ustati. I ti, Dževeno. Ja, malo ovako ruku. Ustanite ovako u sobi, nije bit. Slobodno si. A ko ja? Zašto si Dževeno? Ja, tu sam. Samo tako, jetrova. Mi smo. Sve krve, jetrove. Ne moraju da nas čuju, nisam baš. Pa ja sam ti sad tu ustati. I ovo moju sestru. I ovo sve pravi. Ja ću biti obavezno. A čujem se da je baš tamo. Što da ću otim? Što da ću otim? Jedna sestra, najpreča. Samo priča. Slima se. Slima se. Marija, ti mene u ovo sito da napuniš što treba. Ovo sve ću ja tebi napuniti što treba, samo da bude zdravo i veselo. Jeste, jeste. Dobro je, nemoj mi mnogo snimati ovo, inače nije nešto ekstra. Ovo je super. Moje ti da prijena. Ti, Devere, dobro čuvaj snov. A, oči ne. Ne, u pradu. Peškir ti izgubi. Boga mi peškir mu je pomali, pa će izgubit bojim se. Ko je? Tamo vam posao uzgubi. Čuvat ćemo dobro, ne. Ovo će treba stvarno? Sudbina je tako htjela, to je izvrlo
Sudbina je tako htjela, da odem iz rodnog sela, da te ne zaboravim, djevojke zaboravim, da te ne zaboravim. Sudbina je tako htjela, da odem iz rodnog sela, nek te ne zaboravim, djevojke zaboravim, nek te ne zaboravim. Pričajte nešto da vas čujem. Moramo pričati. Na televizor u Prištinu ili? Bose, ne smijem. Bose, ne smijem. Bose, ne smijem. Okreni se ovamo rijetki pa pričaj. Bose, ovamo se okrenimo. Ne možem. Ne gledajte, to slučajno kao. Pričajte vas ne nešto. Ne, dobro smo. Svi smo dobro i zdravo. Ne, nemo. Ali pazi i bos. On je gledao samo njega, ne možete gledati. Okreći glavu, tamo je. Čuje da je to moja deska stanovita, mišina majka. A znaš li ti da je ovo moja majka? A ovo je moja najrođenija tetka. Moja velika tetka. Ona moja velika tetka. Velika tetka oče Mirta. Velika moja tetka. Ova je Branka, Branka. Da ova kad krene za kosmet, da vidiš ova sada. Hvala će to zaboraviti. Da ne zaboravi nešto. Iliče će sad zaboraviti. Donao sam ti blazer. Jesam. Da ga uzmeš, malo da ga ja ne vratim ponovno za Rančevo. Da je izvedeća, ima već. Pa komplet, ja kažem, trebala si i suknju da zaboraviš. Kaže, jedan kostim kaže... Jel ja smešam? Ja sam skoro zaboravila se. Gde ovde? Kod Rančevo. Znam da so. Ve, sam da vičeva. A ova vičeva. Ja sam sa tim strašovana. A ovaj strašno kaže. Ovaj kaže, ti kaže, pa da ti zaboraviš. Kaže, sam prijavio. Ovo će sad projekat ne zaboravio. Pjevamo svi, ajde. Gdje reko smo pođo svoj, rađo smo, jane moje, jane, rožo moja, rožo. Pita smo je čija je, jane moje, rožo moja, rožo. Nešće nam se kazati, jane moje, da ti na sama nina jade moje jade, rožo moja rožo. I još bit ću nečija jade moje jade, rožo moja rožo. A sad se znadem čija sam jade moje jade, rožo moja rožo. Moja ružo! Bija se tu mi žena! Ja sam s ovom začasnem pokušu! Ne možeš, pa ne možete izdržiš me! Ne možete izdržiš na pljenu! Gledajte da ja snimim, da te ja imam! E, pa evo, da čuješ ti! Ja mu te vadi ono kašnje! Ne može to, ne da mi to! Da te nije stevo i ti bi mi zapravo! Ne da mi to ono kašnje! Joj, da mogu od grla! A ne znam gdje mi je sad sve grla da imam. Da, ja. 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 Da, ja.
Mada nam je stigla.
ja ću trebi samo noći. Idemo za treće noći vijača, prijatelje, sreće, mladence, kogla, stara svata i familiju. Na polniću, ko zna to, I'm
mole se me znači da dođem kod svojih kola zbog kiće. Ako se zaušli se neće. Bude kraj jedno. Hajde narode, služite se. Tamo ćemo negdje da budemo stali, da. Tamo u moram doći da za mene dam neki početak i par. Dobro, Marija, da li Thank you.
žao mi, ma doženja. Jeste, ma doženju izgubili. Dođi mi. E, sad si mogla na put, ali odrđa moram. Državljani SRS i SFRJ, od oca Đukanović Miodraga i majke Đukanović Branke. Merdović Zorica je rođena 4.12.1966. godine, opština Belo Polje, bračno stanje neudavana, državljanka SRS i SFRJ, od oca Merdović Miše i majke Merdović Mirke. Da li su ovi podaci koje sam pročitala tačni? Znači, mogu da konstatujem da je upis pročitan bez primjedbi. Sada će vam drugi delegat pročitati prava i dužnosti bračnog drugova. Prava i dužnost bračnih drugova. Član 65. Svaki bračni drug je slobodan da razvija svoje radne, duhovne i druge sposobnosti i sklonosti da se samostalno uključuje u sve oblike društvenog života. Svaki je bračni drug nezavisan u izboru rada i zanimanja. Član 66. Bračni drugovi su dužni da razvijaju osjećanje međusobne solidarnosti prema drugim članima porodice, a naročito prema svojoj i usvojenoj deci. Član 67. Bračni drugovi su ravnopravni u svim ličnim imovinskim odnosima. Član 68. Bračni drugovi su dužni jedan drugom biti veran i uzajamno se pomagati i poštovati. Član 69. Bračni drugovi određuju sporazumno mjesto stanovanja, o vođenju zajedničkog domaćinstva odlučuju bračni drugovi sporazumno. Izdržavanje porodice doprinose bračni drugovi sporazumno svojim mogućnostima. Član 70. Imovina bračnih drugova može biti zajednička i posebna imovina. Član 287. Bračni drugovi koji nema dovoljno sredstava za izdržavanje, nesposoban je za rad ili se ne može zaposliti, ima pravo na izdržavanje od svoga bračnog druga srazmjerno njegovim mogućnostima. Član 320.
imovina koju jedan bračni drug ima u vreme zaključenja braka ostaje njegova posebna imovina. Član 321. Imovina koju su bračni drugovi stekli radom u toku bračne zajednice jeste njihova zajednička imovina. Član 402. Bračni drugovi mogu se prilikom zaključenja braka sporazumjeti da za zajedničko prezime uzmu prezime jednog ili drugog bračnog druga ili da zadrže svako svoje prezime ili da da svom prezimenu doda prezime drugog bračnog druga ili da jedan bračni drug uzme prezime drugog bračnog druga ili tom prezimenu doda svoje prezime. Šta ste se dogovorili za prezime? Milivoje, da li iz slobodne volje želiš da sklopiš brak sa Zoricom? Zorica, da li ti iz slobodne volje želiš da sklopiš brak sa Milivojem? Pošto ste se lepo, dobrovoljno i jednoglasno dogovorili da živite u bračnoj zajednici, jer ste sve to i odgovorno zaključili da će vam tako biti lepše i bolje, pročitat ćemo vam članove zakona o braku i porodičnim odnosima. Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije, nego što bilo koji zakon to može da predvidi. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Savjetujemo vam da ne žurite, da štedljivo trošite i reči i osjećanja. Nemojte odmah potrošiti sve, rasporedite svoju ljubav i uzajemno poštovanje na svaki dan zajedničkog života. Zakon kaže da su muž i žena u bračnoj zajednici ravnopravni, a to može i lepše da se kaže. Povećavajte svoje obaveze da ne biste ugrožavali prava drugih. U današnjem svečanom činu stekli su se ne samo obostrana ljubav, već i vaši pojedinačni i zajednički interesi. Brak ne može biti cilj. On je samo mogućnost da se vaši drugi interesi lakše i lepše ostvare. Zato stalno gradite svoju vezu, proširujte njene granice, ne dajte joj da se začauri, olenje, uspava, da prestane da živi i postoji. Bogatite svoj zajednički život, borite se za raznovrsnost života, budite realni i odmereni kada određujete svoje ciljeve i želje, a jaki i uporni kad treba da ih ostvarujete. Ne možete se baviti samo ljubavlju. Ljubav je lepa samo kad se podrazumeva, kad prati sve ostale naše aktivnosti, kad nam daje snage da se što uspešnije ostvarimo kao ličnost i članovi društva. Budite ljubomorni, ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja, smatrite ga dragocenim za svoju budućnost i sreću. Neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Molim vas, u ime Skupštine opštine Loznica konstatujem da je danas dana zaključen brak između Đukanović Milivoja i Mark i Mrdović Zorice uz moje sudjelovanje kao predstavnika Skupštine opštine Loznica u prisustvu matičara i svedoka Marković Milovana iz Kozjaka i Garić Ratomira iz Titove Mitrovice. Ja vam čestitam najbolje u braku, živi zdravi. E sad potpisi bračna drugova, mladoženja, Thank you.
Ada Đukanović prezime. Sam prošli da li piše Đukanović? Ovaj zakon o braku, skoro izašao ovako. Poslati ste bude žao. Znam kad sam se javio, čao nije bilo ovoliko obaveza. Rano bilo, dosta rano. Kad sam se javio, to nije niko ni čitao ništa. A valjda je pop tada. Ma ne, posle, bez popa. Potpisao se dvojica svjedoka i da to je gotovo. Ajde, druže, poslaniče, nazdravite jednom. Ne pije, hvala. Zašto ne pije? Ne pije. Posvatio se. Pumine, prezmine za vas. Malo ruku, da bih vam pomerila. Ja, dobro. Mišo, jel sad da stave prste? Burme. Da. Burme, morate sad i onda čestite. Jeste. Gum. Da. Gumi, stavlja burmu, stavi sad. Onda ženi. Okrenite se malo. Gumi. Milovane. Ana, dođi da vidiš ovako prste, Ana. Ovamo se lepo sukrenuti. Sada. Tako sta. Tako se stane i sad stane. Čekaj, gdje staroj kutu? Staroj kutu. Ja ću zakleniti se malo da vidim. Tako. Sretno i sve najbolje da tu žive. Sve najbolje. Sve najbolje. Ajde se malo raz. Razmaknite se malo mladenac i da se izgleda. Sretno i sve najlepše. Sve najbolje, mnogo sreće. Ajde, mlada ženja. Ajde. Ljub se snaraš. Dobro je. Koga ćete popiti? Ajde, ajde. Sve ne sve bolje. Kako dobro ođe. Da se slaži da se može. Može. Thank you.
Još malo. Još malo, a kada te nema, trzim se u sve.
Thank you.
Прошу на этот
Nismo mu javili. Ne rezano, stoji onaj koji je šipova. A ti ga odavde, ali ova vrata nisu. Ali ova reza vidiš. Pa drugo, ne, ne. No odavde da otičavaš mu. A tu odavde, ovdje. To nije, to kako koga. Bilo on je to. Bilo on je to. Bilo on je to.
govor mi se. Milova i neće govor. Milova i Milova. Jesi mi bela leba s Milova? Gde je bela Milova? Milova. Jezi, da mi je bilo to. Hajde, valjda, ajde, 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 vamo. Brko, brko. Ajde, stavite se spavljati. Ovo je vaša mamica, vidite. Čela je krpa, čela ti bih pesu. Dobre, dobro. Da, aj svi što Na kuću bacaj prvo na kuću. Sito bacaj se. Bacaj za kuću. Gazi Sito! Nikici! Rada, malo se zavrani, da se vidi. Idu je se, da ga poljubi. Tako? No, Marki! Podaj Nikici! Ajde, ujko ti! Idu je se, da ga poljubi. Tako? Dorbu, dorbu. Dorbu ga, Sandika. Come on, look.
Thank you.
se da ljubove, ali će se gase. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, deset, devet, osam, sedam, imam nešto, al ti ne da. To je stavljeno. Thank you.
Kraticu, staro svrata Manezde Kumanicu i sve gošte. Thank you.
Moja, u tom glasu da pograđim spas.
manevše, starom sata, prosadu se sa gostom. Tebe da živim, za tebe da više. Ovi slikom, da još jednom čuje nara. Ovi najbolji moje, u tvom glasu da te traži spas. Ovi slikom, da još jednom čuje nara. Ovi najbolji moje, u tvom glasu da te traži spas.
Thank you.
Ne ustaneš, svišem kolese, eno,
Iz Beograda žele srećan brak mladencima, a svima ostalim dobru zabavu. Srpskome narodu.
centru, s 300 druga, dok je bilo se duga. Sad na centru, s 300 druga, dok je bilo se duga. Ko je svoju izgubio glavu, sebima je ostavio slavu. Ko je svoju izgubio glavu, sebima je ostavio slavu. Došla još od tebe strepi, oj moj vodo, ti si pao, ali došla još od tebe strepi. Došla ste si posljed kao glave, zato tebe radu srbi slave. Došla ste si posljed kao glave, zato tebe radu srbi slave. Rukavice bele, turkinje se klele, rukavice bele, turkinje se klele. Turkinja se preda mi oklela, da je samo Srbina volela. Turkinja se preda mi oklela, da je samo Srbina volela. Rukavice grad, Turcima je žao, rukavice grad, Turcima je žao. I ne može za nje to istina, Turkinja za nju Srbina. Sad je to istina, da to ti da, samo li se ljubila. Pošalji vrtač, mašice i zbočice, odlaze ko muzika ovdje. Moli se, pošalji vrtač, mašice i zbočice, odlaze ko muzika ovdje. O, ti žena si, zadom pomivje da. Suze radostice, sudoba ako moraš
da nadmasiš moje lice. I dugo da me mučiš, pa ću guzera da stiče. Nema sveće, otišlo se i odma sve, postao sam ključa moće i sudbine zle. Nema sveće, otišlo se i odma sve, postao sam ključa moće i sudbine zle. Vješna prišla, a kraša skupa, dobra srca sva. Kad me nema ti, vješna prišla, a kraša skupa, dobra srca sva. Ne mogu sa tobom, bez tebe odreže, dovoljno stekla, vidi nje. Sve žena reka, suvene glagoze
da me sve dočeka. A kada u njemu piše žena neka, zove me da dođem, da me ženo čeka. Srce njeno, zajedno želim ljubav, neći to nam dalje, ne mogu sa tobom, ja mene poznaje. Odgova, zavodiče. Mislio sam dugo, a da odgovorim i da bacim pismo u vatru da govim. Rešim da napišem na malom papiru, neko zrata ženo, pusti me na miru. Rešim da napišem na malom papiru, neko zrata ženo, pusti me na miru. Samo srce njemo, samo želim ljubav, reći to do kraje, ne mogu sa tobom, ja te ne poznajem. I dalje od pola za Lanece. Pozdrava ženo, ne piši mi više i ne gubi vreme. Kako da ti dođem, kad te srce neće, pored nje sam našao pravi put do sreće. Kako da ti dođem, kad te srce neće, pored nje sam našao pravi put do sreće. Sad u srce njeno, sad ođe mi ljubav, veći to odraje, ne mogu sa tobom, ja te pozdravim, ne mogu sa tobom, ja te pozdravim. Prolaze dani, večnosti nema,
šta da se radi. Uzmi sve što ti život pruža, pa da si cvet sutra u vebaru ruža. Uzmi sve što ti život pruža, se raza svakoga jutra prolazi život i niko neće primetiti sutra kada nas više ne bude bilo. Uzmi sve što ti život pruža, danas i cve sutra uvela ruža. Uzmi sve što ti život pruža, danas i cve sutra uvela ruža. Obaštine, plaće naše muke, pol godine kalju naše muke. A ti kasne, dobio si zeta, momak svira, u srce vetira. Sviraj mile, samo nemoj stati, ova svadba mora se pati. Sviraj mile, samo nemoj stati, ova svadba mora se pati. Yeah! Ajde do vaše ne nazdravi, kolegama, kladencima i svim gostima. Jer te bi bilo, jer ti bilo što se veselimo. Vesela si, ne znaš što te čeka, mlada mura, ali se to teka. Sad su naše, naučile mlade, piju kafu, a sve te ne rade. Sad su naše, naučile mlade, piju kafu, a sve krve rade. To majstori! Kuma, evo i starojka, u starojka žena ko devojka. Koliko ima, sad u kolu cura, najlepša je kumina frizura. Ti si kume, mladek se ne čao, do godine muško ide dao. Ti si kume, mladek se ne čao, do godine muško ide dao. Kako pusta, samo se nasmeži i ne laže usta. Jako li je rodio, kad je tako pusta, samo se nasmeži i ne laže usta. Zato sam ko se hrva, ne te bude ljubna, a dobije ne pustaju, te beži s puta. Zato sam ko se hrva, ne te bude ljubna, a dobije ne pustaju, ne te beži s puta. Zbog čega se ljutiš, kad ćeš jedno da promjeniš stil. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađa li se moja dala. Znam da me ludo voliš, znam da bi mi dušu dala, svađa li se moja dala. I dalje sam, pola, za mladence od pola. Kud sam krenuo, leno, leno, Magdaleno, kud sam pošao, kud sam krenuo, leno, leno, Magdaleno, ovaj ljudi se izokrenuo,
Leno, Leno, Magdaleno, ja te ljubim nesmotreno. Leno, Leno, Magdaleno, od tam pošao kusam peno. Leno, Leno, Magdaleno, od sve se izokreno. Leno, Leno, Magdaleno, ja te ljubim ne se otreno. I specijalno za malice od pola. Kiša pada put i uga, zašto rado, zašto tuga? Leno, Leno, Magdaleno, ovaj sve se izokreno. Leno, Leno, Magdaleno, ja te ljubim nesmotreno. Kad mi dođeš ti, šarene se zdivije, sve će duhati, a ja čekam dušo, da mi dođeš ti, i samo za mladence od bola, za mladence od bola. Ja su kako vide, svijave se žuj, kao fenjer s neba, obasjava put, ispunit će mu je i njegove sne. Borba za dejku, odlučit će sve, ispunit će mu je i njegove sne. Borba za devojku, odlučit će sve. Za mladence od bola, pazite ljudi, snima se. Proba se stiži. Neko bijani boć, slobena knjiga šopa, recen u noć. Daj ne u ruke, ajmo dlan u dan, igrat ću ti šutu, dok ne stane dan. Prenaš ruke, ajmo dlan u dan, igrat ću ti šutu, dok ne stane dan. I samo za bola, i mladence. Porca se ne vasi vasi do. Čeri moja ali, da li da te da? Čeri moja ali, da li da te da? Neću babu, neću aliju, neću babu aliju. Ali ga je pilio, neću babu, neću aliju. Očinom me primija, jesu babo reći, ali joj. Ti samo za mladence od kola. Seri moja omeru, da pa te da, seri moja omeru, da te da. Neću babu, neću omera, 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 omera,
baronesu pomera. Srce mu je nevera, on će da me otera, već baronesu pomera. Oh, majstori! Seri moja jašanu, da da te dam, seri moja jašanu, da da te dam, neću Bogu, neću jašana, ne dok srce zastara, neću babo jašana, neću babo, neću jašana, neću babo jašana, ne dok srce zbobara, neću babo, neću jašana. Seri moja pekri, da da te da, seri moja pekri, da da te da, oču babo, oču pekri, pekri je ne pobira, oču da me voli, oču babo, oču pekri. Yeah.
u vašem mestu. Zato navalite. Kosova, Srbijo, šta hoće? Sinđeliću, šta hoće, brate? Evo, Duško, ajmo ovo ovdje da pravo. Kišobrani malo da nema.
Oh,
Vidite, prije ove, sad prije, sad će prije da uvaća. Ako ne izgleda. To je prije. Ovo je ovo pivica. To je pivica jedna, jedna i ova baba, niko će njim dolazi. A šta će? Ko daj ga obrojio, Boro Panč. Jedna kad je puna, druga ravna, hode kod mene, ovdje do mene. Hajde, živjeli prijatelji. Živjeli prijatelji, živjeli. Hajde, pogledajte. Dobre pune. Hajde, živjeli prijatelji. Domaćin ovo je ovo crni, ovdje iza ove babi. Ispred babijaka iza babi. E, to je prijatelj, svak je lijepo. Vat, molim, nemoj dozvoliš da... Da ne uvađeš prije, da drugi uvađe. Evo ga s papom, eto. Vidi se, evo Mariju se, Mariju, Mariju. Marija je najvažnija. Te pita i ona djete nekog smaka. Marija! Nije u ono djet jezik, valje bi ti sunac. Branko, im Branko. Evo priče, vidi. Ovo je jebko vas, lepo su pičku. Da li to čuješ da ja pričam? Prijeko ste u pičku, jel? Da li to čuješ da ja tamo pičku? Čuje se ja šta ti pijem. Šta si rekao, Mujo? Mujo, šta si rekao, Mujo? Mujo, šta si rekao, Mujo? Ušto? Ja, Mujo, ušto si rekao? Hej, pojde, to nemoj vidjeti. Vama ostalo. Ja ne molim, ako neki se završi, da me oprostite. Da me oprostite. A, sa vaše strane je sve u redu. A se zvate, ja sam se zvate. Gle Marije, gle Marije. Mario! Okrenite je mala. Jed Mari, to, Mariju, Mariju. Mario! Mariju, jedan. Es, Zorane, ne čekaj, sunce ti je. E, to. Marija, ne možete poznati sa Brankom, ne ide ona. Eto ti Branke, Branka. Ješ, poznaš se sa Brankom. Marija, sa Brankom se poznati. Uvat pao Dragana Čoki ugod na Virani, i Šakile. Dole, dole, čuvaj je dole, malo. Vidje Olimpijen, on prko ima. Eno, jedan prko voli, ko Vukarac. Reze Olimpije, nek se okrene. Olimpija, nek se okrene. Ti, ti, Olimpija, to. Šta dva ti oficira? Kare, mu je dva ti oficira ovdje? Pa mu je me navraća. Što priča, priča, ne vidim se. Edo, molim da se vidim. Kad ti se lepi, nikad nisam odavljeno. Snimi li ovog ovdje fotoreportera, ovdje, Lukić? Pa koliko je ti je važno? Ona istina je brat Rude. Ona je iz... Ja bih bio ovako...
da se vidimo negdje u penziji. Četiri put. Samo jedan kilo. Ajde. Ajde ti parabelu! Sve ti zdravo i je i vene, sve
ptica, ajde ti rodi vino i pšenica, ajde u kući sve muška.